Uspeli smo na neki način da obezbedimo novih 500 mesta, međutim, nadam se da ćemo nekako, uslovno rečeno, da izdržimo vikend. Međutim, ponovo se vraćamo na istu temu, a to je sve zavisi koliko će građani Srbije biti ovog vikenda disciplinovani. Mi smo molili sve građane Srbije, posebno mlade ljude, da ovog vikenda ostanu sa svojim porodicama, da daju doprinos ovoj ozbiljnoj borbi sa COVID-19 i da svi zajedno se suprotstavimo COVID-u i dođemo do pobede. Sigurno je da očekujemo da će u narednih 7 dana rasti trend novo obolelih i da ćemo mi biti u jednom vrlo adekvatnom i ozbiljnom stanju. Međutim, Ministarstvo zdravlja uvek ima alternativu i uvek ćemo dati sve od sebe da svakom pacijentu novoobolelom od COVID-19 pružimo adekvatnu zdravstvenu zaštitu i obezbedimo mesto ako je to za bolničko lečenje.